onako malo jače. Ona je tamnija tebe, nekako, mislim, kosu. Da, ona je skroz tamnija. Ona se rodila s crnom kosom, kao ti je ovo. Kako je tvoja mami kad ima kosu? Svetlija? Koja? Ona se farba, a? Prirodna je isto kao moja, bra. A Gagio je tamnija kosa? Pa kosu isto. Znači, nije, nije na Gagija, ti na mamu, a? Bakica je Andrej, Mare. Mm? Blankica je Andrej. Da, ono što liči na Andrej. Ima usta na mamu. Tako se nešto na desnici mjesto. Dakle, usta nešto. Ona, kad nije rođena? 20. maja. 21. 20. 20. Onda se mi kockamo, ovo nam budu žetoni, znaš? Ah, dobro.